Pozdrav svima, Lagrof ovde. Danas ću vam pokazati jedan replay. TS-5, američki tank destroyer. Jako zanimljiva partija. Kao što vidite, matchmaking sa šesticama. Tank je odličan. Odličan je tank, ima armor, brzo puni, 400 skida. Jedini problem je kad promašite stranu, to je to. Ili napravite brdo damage-a, ili napravite 1000 damage-a i to vam je to, i onda vozikate se celu partiju. Ovde sam imao sreće. Mala mapa, svi su mi nekako tu nailazili su, ja sam samo pucao. Mislim da mi je ovo najveći damage sa ovim, mislim, u ovom tenku, do sada. Ovih dana igram ovaj tank grindajući pare dok traje ovaj Holiday Ops. Ujedno pokušavajući i da markujem tank. Kao što vidite, trenutno sam na 89%. Danima već stojim tu, ne mogu. Jedna dobra partija, jedna loša. Jedna dobra partija, jedna loša. Koliko god ja da napravim u toj jednoj, da skočim za 1,5%, u sledećoj partiji ništa. Vozim se celu partiju, ne stižem da pucam. Da vas ne davim mnogo, da krenemo na stvar. Tank je po meni jako zanimljiv, ali jedina mana mu je što je spor. Oho, je odličan. Jeste da ima ovu polu, ovaj tumor koji lako možda se probuši. Dovoljna ploča. Flis papir. Šestica ga guše. Ali ako uspete da sakrijete donju ploču, ima dovoljno gran depresije da možda spusti. Malo i polu zakriju. Napravite ugao da malo teže vas pogađaju. Ok, sasvim solidan. Ima mnogo boljih destroyera, premium. Ali ovo je sasvim ok. Mapa je Pilsen. Kao što sam već rekao, osmica u tier 6 matchmakingu. Tamo treba ići napred, pušati i pucati. Ali je ovdje pravi, ne znam zašto se toliko zaletao, pravi fatalnu grešku. Dva hita vlaja, šaljimo u garažu. Na početku partije sam mislio da se štekam na snajpa iz ove ovde pozicije, da ih čekam, a onda sam šotio, to zašto? Osmica sam, imam armora, igram preko šestica. Probamo da pušamo, pa šta bude. Free damage, light, osmica nam daje, pokušamo da ga trekamo, ali ne sluša, malo top. Ume, dešava se, nije toliko precizan, dosta promašuje. Nije neki sniper šnicel za close range. Odličan neki, pravo da kupim drugi kill. Razmišljam da li da pušam, moću, neću. Ah, guzica okrenuta, može. Ovde ću uleteti, kao što vidite, tri tenka, mogu lako da me okrenu. Daddy Freddy po preku. Dobijam. Vidite, reload time, odličan. Stižemo, trekamo Daddy Freddy. Damage sad, može samo da plače, like, pucam. Može i onda plače, ne može da ih probije. Ovdje obraćam pažnju, ne flankuju. Sreće, pa niko ne obraća pažnju. Francuz ovaj T-150, najbolje na mene, mogu se ovaj dana da ne ubiju. Nemam polu, malo mi teže da se okrećem.
vidite ovdje pokušavam da napravim malo ugao, da prevarim 112-icu, da mu ne dam ni donju ploču, a ni kupolu. Četvrti kill, lagano. Nisam osjetio, već imam 5000 damage-a. Peti kill. Šesti kill. Tank ima brutalan, brutalan DPM. Pogotovo ovako kad igrate sa šesticama, možete pušati, igrati agresivno. Naravno, ne možete YOLO 1 na 10 poletiti. Dovoljno je jedan da vas utrekuje, iskoristite popravke, drugi da vas utrekuje, zaobiđu vas, vi ste gotovi. Sedmi kill. Šaljemo klikera u garažu, idemo i mesto. Namo u garaži, pa ne klikće. Ovdje pokušam ISO na blind. Ja ne mogu stići da ga osputam da pokupim neki assist. Nažalost, nisam ga probio, mogo je još... Mogao sam 6000 damage imati i 8 kill uzeti. Ponovo sam promašio. Ali pogledajte, DP je fenomenalno. Koliko brzo puni tank. Ja sam prosto oduševljen. Pobjeda, 5800 damage, 76 assista, 8 killova. Lagana partija protiv šestica. Da vidimo statistiku. Naravno, ace tanker. Mislim, šta joj reći. Radley Walters medalja za 8 ili 9 kilova. Kai Kalibar, Top Gun, 8 kilova. 6260 damage-a. Skoro 2000 bloka. Prvi po damage-u. Prvi po experience-u, no nema šta komentarišemo, prvi po killovima naravno. Pošto golde nisam pucao, 257.000 profita, platio sam municiju i hranu koristim na svim tankovima, tako da 20.000 je otišlo na to. Koliko, 1800 base experience-a. Mislim, šta reći, fantastičan tank. Ali sve zavisi. Ako pogodite stranu gdje možete da se namestite i da pucate konstantno, jako brzo, kao što vidite, može da se napravi damage. Promašite stranu drugu gdje ima malo tankova, 1000-2 damage i to je to, i onda ostatak partije se vozite. Šta da vam kažem? Hvala na gledanju, ako vam se sviđa video, lajkujte ga. Možete da se subscribe-ujete na moj kanal, čisto da budete u toku. Češće ću izbacivati kad markujem neki tank, najbolji replay sa najviše damage-a ili kad završavam, kad uzimam treći mark. Za sada, pošto ne stižem zbog posla toliko da igram ili da snimam videoklipove, a nadam se u skorijem budućnosti da ću snimati i tuđe najbolje replaye, da ću napraviti mail poseban na koji ću primati vaše replaye, komentarisati i objaviti na svom kanalu. Ništa, to je to. Pozdravljam vas, hvala na gledanju. Ne zaboravite da lajkujete. Pa se vidimo neki drugi dan. Pozdrav!